Hey, grandma, Fortnite. Fortnite. Stefan, ti to jedeš jabuku? Ne, jedem ovo grožđe. Grožđe. Ja sam zakrcen čoveč, idi u kur, kad si dođe sa zakrcene. Da poginem, jel'o? Grožđe. Ja idem grožđe. Čekaj, čekaj, ja progutam. Oj, jebe ti. Evo, bak jedan grožđe. A zamislio sam odmah onog nekog našeg onog. Ne sam iskučio, ne znam gdje sam iskučio. Ja ću da rasturim ovu kulu i šta god padne uzivam, brate. Ne dira ništa. Ove dolaze još... Ej, dolaze, dolaze. Dolaze, dolaze, da bi oružje i puci. Dolazu, dolazu. Upalo mi vrata u krov grožđe, nisam se okutao, sam ga cekao. Evo ga, evo ga! Upalo mi vrata grožđe. Pao, pao. Upao mi baju grla, pragutao sam ga celo. Pragutao sam ga celo. Co ne kaže, evo se, evo se. Co ne kaže, evo se, evo se, ovaj. Neko snajpuje, alo? Alo. Vidim, vidim, vidim. Uscepio me ba. Cepio me. Odavde negdje, odavde. Ne, evo, evo, evo. Evo, ja sam njega snajpao. Ubaju. Nema puno, 86 sam uskidao. Nokan, nokan taj gore sa snajperom. Pogodio. Sad ću da ga finiš. Ima, ima još jedan gore, pazi. Nema na njega onda. Ubiven. Ubio. Ima, ima još jedan gore. E, e! Nokan. Ubiven. Ubio. Cepio me jebo. Tako nisi rekao, ooo. Pragutao sam ga celog bajao, ooo. Ej, dajte mi neku ružu, ja nemam ništa. A, hvala, hvala. Sve ja pokupio. Ništa, morat ću da se vratim. A, ubit ću te go. Ja vam nisam ništa, ja mislim imali ništa, imam samo 100 metkova. Životam. Baci 20 metkova. Baci jednom ono za jar ako možeš, za jar mi se. Hvala. Gdje ode bre Dexter? Tu sam li, tu sam, ne brinite. Ne brinite. Daleko su da stane, ima ih mnogo, ej. Ne brinite se ovdje, ko dešće. Sve kako sam ti pomogao, Marelli. Da, da. Ove cone ludje. Pa kako, kaže. That's crazy, kure. Kucaju, pulci. Banzen! Banzen! Da se si ja banzen, moram nešto da polavim. E, ajmo gore, ajmo gore! Cone je nešto
nešto vario. Hoćeš gore, Dexter? Aha. Nemoj, nemoj, lep te jebo, nemoj. Ajde ti pomogam. Nemoj, lep te jebo. Zon je nešto divanio. Ne, izlomi se, ne, izlomi se, izlomi se, izlomi se. Izlomi se. Tako te i treba. Kada si gej, pogledaj, stop! Eto ti, eto ti. Dodao sam im kokošku. Kokoška trn partije. E, dajte malo za snajper, metkove. Evo ti, ja nemam snajper, evo ti sve. Daj, daj. A, moraš šić tu čurč. Pikeksu i kokošku, duzimo mesa. Evo ti batak, Stefan, neko si. Evo ti, evo te, bra. A prvo da vidimo da smo u zoni, baj. Pa to, to, samo sam ti dao, čisto da ono... Ček da vidim da sam u zoni. Mislim da su ovdje negdje, brat. Ček da vidim da sam u zoni. Odavde, odavde je negdje, ej, odavde je negdje daći. Što da imam, a? Eno su. Označite, brat. Odavde je negdje, odavde, ne vidim ga... Tu, tu. Gdje je samo zona da je kod nas, brate mi. Vidio je Meksikanac. Pendeho! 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 Ne, što ste me zatvorili? Mora, mora, siđemo dole, ej. Skači, Stefane! Vidi ti prvi, vidi da li je dobro, da li ima, da će da bude dobro tamo. Pendeho! Dođite, dođite. E, sad dođite. E, sad dođite, sad sam free. Sad sam evo sredin. Ne možete mi ništa. E, sad dođite. Nemoj da voziš ništa. Bildajte se bre, nemoj da voziš. Pa, došli smo gospodine. Bildaj se odmah. Pa što ideš ti ispred mene? Vidiš da idem u rikmu. Brate, gledaj brate da voziš taj... Pa neću brate jebo. Gledaj ti malo da ideš. Tu su kovi. Daj da stavim one metale, alo. Gdje da stavimo? Daj da stavimo, ajde. Gađaj ti tamo dok su u fajtu bre. Ko ima snajper? Ne znam gdje su. Gađaj možda skineš nekog brate. Pogledajte tvrđavu, vaj. Gdje su? Pogledajte vi tu tvrđavu. A pa nemam metkove jebate za toliko da... Diže ga, diže ga, gađaj ovdje. To, dopad sam jednom. Udba to, bravo. Nakon sam i ja, još jednog. Sjebali smo ih ovdje. Trči, trči. Trči, ajmo, ajmo da sam ti, ajmo. Ide, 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 ide. Puce, puce, jedan neka puca. Imamo krune. Ej, pa oni su posljednji, brate. Eno ga, eno ga, jedan, jedan. Gde? Oni su posljednji, ej. Kino sam u shield, lob je belo, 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 aaa! Još jednom sam ga pogodio. Dođi uzi loot, dođi uzi loot, dođi uzi loot ovdje, ej, dođi uzi loot, požuri. I krune. Pao je, pao je. Uzite loot, krune, dođi. Ja ne mogu da ga pucam, nemam više metkove. Pobego, pobego, op. Pao je, op. Goku, brzo uzim i loota malo, daj. Ko puca to, još neko puca, ej. Nije, nije jedini, nije jedini. Evo ga, evo ga, evo ga. Imam jednog. Imam ga. Ostao je još jedan, još jedan je ostao. Još jedan lik, još... Još jedan, tu je jedan. Pobegu, pobegu tamo. Evo šildovi, kome treba šildovi. Evo šildovi. Ja imam krunu, ne znam sve ste uzeli krunu. Znate gdje je? Evo je kod mene, brate. Imam ga ovdje. Rači ga, rači ga. Gore otiša, ej. Ne, brate, gore. Ovo se zgradio. Ja, bote, vidi kur lik, ja, bote. Gde je jeben ga usta? Ma, negdje se penje gore ko majno. Evo ga kod mene. Evo ga kod mene, evo ga kod mene. Ovdje.
Da kako to ima materijala? Smara, smara, dođi! Može neko da me digne, e? Pa kajde, rešite ga, ljudi! Ubit će nas... Sve! Sve će da nas ubije! Ja sad vam kažem, bro. Ste normalni vi, bro? Sve će da nas ubije, bro. Kao no, mač. Vi niste normalni. Da nas ubije sve. Da, dižete, bre, treba da ga ubijemo. Joj, imao sam i krunu. E, pokupite ovu krunu, brzo. Nema vez.